i htjela bih da pozdravim druga Dušana Pileta koji je zaslužan za ovo, on me prijavio. I on vam je bio pretpostavljam najveća i podrška. Da, tako? Najveća podrška. Pozdrav svima i dobrodošli u 6. epizodu Fik Quiz podcasta. 159 ciklusa kviza slagalice je za nama i samo 13 žena uspjelo je da se tokom tog perioda okiti titulom pobjednice. Jedna od njih, u stvari posljednja koja je to pošla za rukom, je Biljana Malinović, koja je danas naš gost. Bilo dobrodošla, hvala ti što si prva dama u našem podcastu. Bolje vas našla, čast mi je. Pored tebe je Dušan Mladenović, čovjek koji je najzaslužniji u stvari za to što si ti uopšte po drugi put i učestvovao u slagalici. Na neki način da, velike zasluge su svakako njene, ali na neki način da. Hvala Mare, bolje vas našo. Hoćeš da te zovemo Dušan ili da te zovemo Pile? Oj Pile, lakše se ime tako znaju. Pa već smo jednu Dušana imali, tako da, da. Lakše ćemo po Pile tu, da. Tako je, da se razlikamo, lakše je naravno isto sa nama danas. Biljo, ti si osvajaš titul sa slagalici koji se emituje u novembru 2022. godine, jel tako? Ali možda ljudi ne znaju neki da to nije tvoje prvo pojavljenje u slagalici, ti si u stvari bila i 2011. Yes, evo tako, to je bio čini mi se 69 ciklus. Ako ti tako kažeš, onda jeste. Ja sam malo spremao za emisiju, tako da kažem da jeste. Značilo da je to najmlađe finale ikad za slagalice, dakle, proti Filipa, mislim da ste oba imali tada po 20 godina. To je bilo 2011. Ja sam 91. godište, tako da, da. A mislim da imam 91. tako da stvarno se godi generacije. Dobro se razi, dobro. Da, i odlično si bilo za pravo pojavljenje. Ima elemenat od finala na YouTube ovih, gde ti dominiraš. Tad su se igrali 4 emisije, ali tako u finalu, ili koliko je? Ja mislim 4. 4 finale. Da, zanimljivo je da je neki čovjek isekao samo delove gde pogađam tačno odgovor. Tako da sam ispala genijalost. Možda čuveni Steva, ali? Da, najvičinjen fan, posljedno. Dotaći ćemo se i njega. Ili ima još nešto po čemu pamtiš taj ciklu sasvim tog velikog uspeha, da ti ono nešto ostalo u mozgu, da je upečatljivo? Pa, nema ništa sad specijalno. Upoznala sam dobrog druga s kojim se dan danas družim, Srđana. No nije ono što te pobedi u finalu, Srđane Deljković. Pozdrav Srki. Pozdrav Srki. I želimo da se što skorije pojavi u nekom kvizu. E, da, pomogli smo slagalici. Ako ga Pile prijavi. Ako ga Pile prijavi, ne može. Tamo što bio njoj i bratu smi za potere na neki način, može i Srki da prođe. Da, u stvari ti si pokušao da se prijaviš između ono 2011. do sad? Jesam pokušavala, ali me nisu zvali. I nije, to je tako da čekali su 10 godina. Čekali su, prijemo mi pranje, evo. Kako je tebi pošlo za rukom da ubaciš? Pa, pazi, u principu, ovo ne može da se kaže u nekih 2 minuta, ali ja ću da pokušam da budem što kraći. Sve je krenulo na neki način čim smo ušli u 2022. godinu, jer smo Ledu, kog pozdravim ovom prilikom, ona, ja i Šćepa bili u kafiću posle koncerta i ja i bili smo tak tek započinjeni, da kažem, prijateljstvo i sve. I uopšte nisam ja znao taj podatak da je ona 2011. igrala finala. I tad je bilo, ajde kao odigiramo slagalicu tamo vamo i desi se da... I onda te odrala. Ja sam to bio stavljati, ja ukupno je bila ona prva. I kao, pa kad su povećali ciklus, sad će da budu 300.000, ajde te prijavim kao. I ona nije imala ništa protiv. I prvo što se sećam je bilo dok sam ja u Bigu bio februara, da mi dolazi žena na kasu, da naplati mi sve i skida masku. I si ti bio u slagalici, bio sam, Anja Vasiljević, koordinatorka kviza našeg omljenog. I ja odmah sutradan da iskoristim to što je kupila kod nas u restoran, kao, jel mogu da ja dam predlog za Bilju, za ovo? Može. Međutim, tad nešto nije urodilo plodom. Čule su se bile jednom telefonom, ali nije urodilo plodom. I kao, ajde, izjelovilo se nekom drugom prilikom. Posle toga je bio, da vam beše neki Mark Maj, nije bitno, veliki pobjednik
kviza u Srbiji, Bojan Lukić je bio u Beu kod mene. Isto stavljač pitanja, tako je. Isto smo probali, međutim, tad je bio pauza snimanja i ni tad nešto nije pošlo za rukom. I treće srećanje, kaže se za džabe, tako je bilo kad je gospodin preko puta mene bio u Stigni me ako znaš, kad sam isto Bojana pitao dole ili nije problem. I odmah nakon toga, dan posle, je usledio poziv koordinatorki. E sad, treba ubaciti tu i detalj da je jedina vajda od njenog kašnjenja, pošto inače kasni, bila da tato kad su dogovorili testiranje za desetku i drugu... Mi se počinjelo na vena, ne znam da priču. Da, ja ne. Da je bilo testiranje zakazano... u deset ujutru je bilo zakazano testiranje i gospođa naravno zakasni kao iznivelišćamo da može i u 11. E sad što je bila fora da je išao u 10, možda bi upala u oktobarski gde je bio Toni, gde je bio Kristijan koji je na kraju zelo milionče. Oktobarski koji je bio u oči, recimo, da ne vrem. Možda i to, ali žaj da kažem, život piše roman. I onda kad je obelodanjeno da kažem da će da bude novembar, sve je počelo preko trnja do zvezda. Dobro. Na neki način. I sad na... Stalo je u 3 minuta. Stalo je ništa, ne želimo niti. Dobro, okej, okay, usledio je poziv, došla si, snima se na Košutnjak, ili tako, u studiju. Ušla si onaj, tamo je veliki hol na RTS-u i kako je bio na prvi osjećaj, te drmala trema, što se vraćaš tamo u sve to je... Nisam imala neku tremu, ono, mislim... Navikla sam i nekako više sam se usresedila na to kako ću da odigram, nego kako ću da izgledam pred kamerom. Studiju su promenili, on tako? Pa da, studiju su... Izbacili su onaj neprijetan ulazak na početku, to znam, ono najavljivanje takmičara, to mi je uvijek bilo. Da, da, i krivo mi je što ne može više publika da uđe da gleda. Da, ja da se tako da ne ali mene ime i prezime protivnika u prvoj rundi motivisalo da dodam gas, ono, do maksimuma. Možda bi tebe više motivisalo da je Aleksandar Vučić neko puta. Eto, to sam trebala kažem, ne bilo to, to bi bilo još bolje. Ne bi bilo ovo kneđa sam to uvijek. Dobro, nije neko ko se zove Boris Tadić mnogo puta gubio, ni na izborima, ni Boris Savić je sam sebe znao da pobeđuje, na neki način i ovdje malo ti dao oduške i što si ti iskoristila. Pa jest. Pa evo, realno bila si Toma Nikolić, ono. Da je to ime. Iskoristila si priliku. Ti si u stvari malo... Da to ime nije baš talično. Biće da je do toga. Ti si u stvari malo loše krenula to prvo emisiju, ako se sećam. E, pa dobro. Da, to mi je bila jedna od najloših emisija u cijelom ciklusu. Ali da to mislim, ja gledao sam baš u sloku pripremu, jer baš mislim ko zna zna, baš sam nešto vraćao, mislim da si ko zna zna samo ti igra. Da, ko zna zna, ko zna zna, da, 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 Boris Tadić ne sme da pobedi toj partiji. Pa da, te dve partije su bile ono najprisutnije. Da, bilo je 228-211 na kraju za, jeste, baš za tebe, neizvesni. Ali ko zna zna si dominirala, to je one igre gde se pravo kviznaštvo pokazuje kako pamet. Da, da. Kako bi rekao stara gara. Što bi rekao legende Nijagodinski, razlika između kviznaša i običnih smrtika. Jeste, i među vremenu dok se drama odvijala u studiju, drama se odvijala i van studija, pošto ovaj Pileta za malo da izbaci iz režije. Pokušava da je se uspeli. Da, da. Što se Toki sled prve partije odigrao tako da ja nekako nisam mogao da budem miran, ko što sam sad miran, ne. I onda kako je smanjivala razliku vremenom i vremenom, sve sam bilo raspoloženi i raspoloženi, ali nije to poenta, nego da je između, pošto se to naravno znamo kako se snima slagalica u isti dan, snimljeno je i osmina i četvrt finale, a za nedelju dana je bilo polufinale i potencijalno finale. Bilo je promjena režije. Ja sam bio jako ljubazan prema Anji, koja je dozvolila meni da gledam i osminu u četvrt finale. I onda sam samo ušao tom istom forum kao da gledam polufinale. Međutim, pošto je bila promjena u režiji, ljudi su samo rekli
iskoristili, ne znam, da slažu i da, se, da kažu da sam se ja pozvao na Anju, što nisam. I onda su bukvalno rekli, dečko, ti više ne možeš da budeš ovde. E, sam neko, dobro, hvala, lijepo je sarađivati s vama. I znamo da ćete stavljati Borisa Tadića... Da, ali to nećemo da... Spojnicama... To može samo na neko pivo da se kaže, ne mora da ulazi u emisiju. Za te spojnice, da, to... Važno je da se završilo kako treba, važno je da se završilo kako treba. U četvrtfinalu si mogao da se opustiš i ti i na kraju posle. Opustili smo se jer su nam ručno napravili nakit. I onda ti malo staro, zbog toga sam se opustio. Jel nosiš ručno pravili nekit? Ne nosim, mada ovaj, to me, ovaj, kako kažem, možda i najviše proslavilo. Da, to sam htio da te pitam baš ono, ako pređi, ja razumem malo tu Instagram popularnost. Eto, pa ono, pa ste htio da te pitam, to u stvari uticalo ono da širu, da te zna širo publike. Jeste, ovaj, mislim, čim se završila emisija, oni su odmah ovaj, okačili klip. I tako da me dosta ljudi zapratilo, ta stranica, znamo svi koliko je popularna, tako da... Džakar, RPNHMA, na Instagramu, ko ne zna, može da gleda i pronađe bilje. Može da se ovisi. Može da se tako filmu se na sudu, ako niko ne zna. Evo, počno, jedan fun fact, dok nije po, pitanje bilo postavljeno, nisam imao pojma da postoji ta stranica. Klasika Instagrama, ja mislim, negujmo oni i još par stranica, ali dobro, u četvrtfinalu, u svakom slučaju, da se vratimo na slagalicu, Mihajlo Vitezović protivnik, natempirao si formu, tada bi si se opustilo, što već 202.49 u prvoj emisiji, sa sve urađenošću. Pa je postala viral na TikToku. To je isto bio jedan od hitova pored ručno pravljenog nakita, tako da... Ajde vidimo, ali urađeno sa TikToku, zaista. Ajde vidimo samo... Od kome si me uglavnom prepoznavali. Ja nisam zapratiti ovo nužasni profil, slične stvari izbacujemo u populs. Ovo nužasni, da. Štepina, Prislikina i njena urađeno su poput pregleda tu nekog top 3. Bukvalo natural, nisu neki isforcirani. Ne znam, bilo je ono veliko što je izvolio vam nečudno R. Tako da, bilo je tu još ove nekim... Ajde, meni su priznali isforani. Ne vidim što ne bi priznali. Ma kad su na Dejan priznali makram. Ja realno mislim da su trebali da priznaju urađenje. Apsolutno, sad. Ovo je iskreno. Mislim da je definitivno trebalo dobro. Može u raznim kontekstima se koristiti. Bukvalno. Urađeno za posla. Zadatka. Da, bukvalno. Njihova igra, njihova. Mislim je urađeno za posla. Da, 364-113 na kraju u četvrtfinalu i onda je bilo 7 dana pauze do polufinala kad gledamo snimanje, ali tako? E, si spremala nešto u tom periodu? E, pa iskreno, inače ovako nešto se ne spremam za kvizove, idem na par kvizove i tako to, ali u tom vremenu od 7 dana malo sam iščitavala neka pitanja, glavne gradove, čisto se podsjetim. Da bude malo u toku. Da, inače tvoja ekipa je Sensei, jedna putnik ekipa na Beogradskoj pakli sceni. Veliki pozdrav za Sensei. Da. Velike šampione poput Marije, Bilje, Petra Stanisavljevića, Vlada, dakle, sve stvari šampione slagalice i drugih nekih vizora. Miki Nedeljković takođe. Dakle, Dušan Macura je također dakle sa nama u timu. Jeste. Legendarni Kokela, koga pozdravljamo. Razumeće, zašto? E, Maro, nemam burek, ali pozdrav svakako. Dobro, mislio sam kasnije pričao, pa ako izvalo, dobro, može i sam.
Lepo je kad teče priča, sviđa mi se u svakom slučaju. Ok, polufinale Darko Mijatović, pobjeda 258-189, to je bilo onako rutinski, rekao bih, tako da nećemo se zadržavamo. I u finalu Dragan Isailović, legenda, apsolutna kriza. Samo idol. Glasko idol, baš je prizemno tome. Gospodin u svakom slučaju. Iz isto kraja su i sve to. I na kraju ubedljiva pobjeda za tebe, 307-201. Kako si uopšte ušlo u to finale, kao sad igram se i Isailovića, sad ću da ga razbijem baš zato što je legenda ili ono? Pa nije tako bilo. Nekako mislim da se čovjek obeshrabrio, zato što je učestvovao u dosta emisija i... Mislim, ono zna bukvalno celu statistiku, koliko emisija učestvovao, Pričali smo o tome da mu pali drugo mesto. Naravno, Draganče to neće da zameri ništa, ali ispunio je na kraju krajevac i da mu da uzme jednu titulu koja mu nedostaje. Da, ono to, raner up u final. Opunio je kolekciju, to je to. Ne očekajte. Možda i namerno, eto, to uredi. Ali bila je nešto tesna, prva partija, koliko pamćenje služi, ali tu je fora bila i za... Prva partija je Takođe spojna reč je bila. 144-150. Zašto se Lavica probudila? Pa kad nije mogla urađenost, nije mogla ni izmoljenost. I onda je bukvalno bilo jako, jako nervozno. Ja znam, a prekada nikom reč bila izmoljenost. Tu se vidi, da kažem, i veličina Dragana Isailovića. Sva sreća, ta nervoza je doprinala. Tako je. Znači, prvo to i tu se vidi veličina Dragana Isailovića koji je čovjek bukvalno rekao bilo, jesu te oštetili, jeste validna reč, daj sve od sebe i u drugo, ja neću da te pustim, kao igramo kao da se ništa nije desilo. Samo se usred sredi još više i onda je rezultat soga bila... A onda je samo preš. Ono kad je vidio da se nervozna, tešio me. Znači, redko ko bi to uradio. Sve ne. Tako da... Ne, nema druga partija, stvarno je tekla baš kako treba jedna završna finalu. Jest. Sva sreća, nije bilo... kidanje živaca. I vezivanje za rad. I vezivanje za rad, i reži nije bilo. Da nisam ovdje gledam, za to mi je bilo vaše. Da. Kako ste probali te trenutke? Verovao ili ne na poslu. Bila je ta druga smena kad se emitovala emisija i iskreno tresao sam se kuput. Znači, pogotovo kad sam čuo... Ispadala hrana po podu. Ne, po podu, po podu nije, po podu je kasno, vanj. Kako ispade? Pa dobro. Kako mi ispade? Kako je to kinezi tamo? Samim tim, prvo, eto, da kažem, da se ne ponavljam, jesmo napisali roman, ali kad bi nam neko tako pričao taj put do uspeha od januara, februara, marta, jula, kad si ti snimao oktobra, novembra, pa na kraju krajeva kao šlag na tortu, super finali decembra, taj drugi decembar mi možda bio i dan druge emisije, mi to je možda najsrećniji dan u godini, osim 20. maja. I samim tim preponosan, presrećan, bukvalno kao neki životni cilj njen, a ja sam samo tu bio kao neki vetar u leđe i ne postoje superlativ kojim mogu da opišem. Dobro, dobio si ovaj zahvalnost. I svakako, super finale isto bilo jako brzo posle toga. Tako, znaš što me uvijek zanimalo, žeg. Zato što ono, dođe svih vas 16 koji se ono, takmičite za najbolje u celoj godini, kako je tamo atmosfera, znači ono, uvijek mi ono, tad sam prvi put upoznala većinu takmičara, možda i sve, sad ne mogu sedim. A žreb je tako prilično, kako kažem, brzo se sve odvijelo. Jesi htjela neko posebno protivnike ili tako nešto? Nisam, bilo mi je sve. Nisi. Da li su prstili pogodi, ja sam te protivnika koji smo i dobili. Fora je bilo što je tu bio i gospodin u svim koji se isto zove ko ja i uvijek je bilo nam či jedan Dušan mora da navija za jednog, drugi za drugog, tako da.
A inače si bila prvi nosilac. Prvi nosilac pobrojda koji su i takmičari ušli u finalu. Da, Arsen je bio drugi, tako da ne znam da li kako je išao. Dobro, ali i Babo Čaja je osvojio svoj ciklus. Nije, bio je ranga. Drugi, da, to vidiš. Ali dobro, ovako jako simpatičan čovjek. Simpatičan ciklica. Uvijek onak je finje. To je nekako mi nemoj da te uve u njegov ritam, on nekako baš... Pa da ti je bolje, znaš da ga... Upravo mi je tvoj temperament došao do izražaja. Da ga ti je probudio i ne to... Mislim, jednostavno... Samo čovjek tako igra, ono njegov način. Stil igre i to meni nije odgovaralo. I šta da se radi? Znaš šta, pogotovo u prvoj emisiji, stvarno u tom superfinalu, baš onak užasno sve pitanja. Ko su sve sve pitanje iz istorije, mislim ja bih znao 99% Evo sad, da nije da bude da nešto branim, ali poenta je, to je na kraju krajeva objektivno za svakoga kako kome leži, ali poenta je što smo prvih, ko ti si bila četvrta ili peta, nebitno, ili prvo od onih dela. Gledajući Arsenijeve emisije u superfinalu, posle su bili Đole Nikolić, bio Aleksa, meni su pitanja njihova mnogo lakše lega nego njena. Da, baš to. Znači, pogotovo kad je bilo slovo po slovo. Da, da. To je bilo nešto možda najteži koje su dali u njihove repartije. Da. Da li bilo ciljeno nešto? Da, i ovdje je bilo, na to sam baš, na to sam baš obratio pažnju. Znači, ti si imala teštenjske večeri koje ni ja nisam pogodio kad je bilo uživo emitovanje, znači veze s ovom trenutku. Skodno, skodno generaciju. Nisi pratio Neškovića, pažnju. Znaš, a onda dođe, nema veze sve što ste vas dvoje, nego generalno, njemu dođe Visoko tehnološki institut u slovo po slovo sa sve hintom pomoći koja je vrta i ono, bukvalno su nesrazmerni zadaci, to sam teo da kažem, ne samo teški. Često u slagalici, nemaš čovjek da se žališ. Ili u sjegljini, ako znaš, Pile je bio svedok, nekome dođe metaloplastika u završnoj rundi, a nekome skakanje lišta, ništa rečeno, nekome je to ostro. Njegova emisija je emitovala, znači, aproksimativno smo svi imali 4-5 odgovora u proseku na pitanja koje nisu postavljene jedan. Kad je trebalo da završi sve, ja sam pošetno šest na pitanja petku takmičara premene, metaloplastika i među ostalog. Znaš šta, ja sam ovo petka, prošla petka je bio Vlada Jovičić. To je bilo okej. Pozdrav za Vladu, čestitam. Vlada je pobedio, znači. Ako čestitam, dete je dobar igrač, dete je poznan igrač. Da. Da, ali on je imao, na primjer, od svih igrača, ono na koje sam posebno obraćao pažnju, ne možda imao najteži set pitanja. I u odnosu na svoje saigrače to veče, znaš imaju drastično teža pitanja, bar ja mislim... Po meni dali smo mu pitanja, ja se ne mogu da pojene protiv njega. Sad zašto skokovite runde? 5 pa 0, pa 4 pa 1 pa... Paži, ali okej, verovatno i nemoguće pogoditi, ono, znaš, baš idealan balans. Ali negde ono, baš ova situacija sa VTI-em i... Mislim, moje viđenje te emisije sa Vladom, kad si već potegao tu priču, dakle, imao je tog Nenada koji je već se pokazao Potter i kao ozbiljan igrač. Čovjek je loše startuo, Vlada je mogao da ga pojede u drugoj rundi sa 3 tačna odgovora i onda Vladi bomba pitanja. Jer su vidjeli da bi bilo dosadna emisija ako Vlada pojede Nenada i ostane s onim koji je takmičar. To koji ima i bukvalno, bilo bi samo kad će Vlada da izađe i koliko će para, da znam? Da, pa dobro. Da, da se vratimo na slagalicu, desilo se to što se desilo u superfinalu, bila je ozbiljna borba, ali ja pamtim to superfinale tvoje po jednom detalju, sad ćemo nekako pogledati. No. Miloš Radivojević je režirao ovo filmsko delo, a reč je o filmu? Kako ću se... Šta kažete? Možete li ili ne? Izvolite, vi Ljubomire. Kako su me ukrali Nemci? Baš tako, glas. Jel ti kad snimaš one najave za superfinale, ti oni kažu šta da pokažeš i ona, ti si pokazala srce i pisao, tako? Pa ne, rekli su svakome da se oko 10 sekundi kao predstavi nekim znakom
kako hoće, mislim da se nego, da je jedan takmičar samo stavio. Dobro čaj, ovaj je poslao polju brzu kameru. Tamo su se uklopili, ja srce ono da bilo za što. Da, širite ljubav kao mnone ovaj kad grli drveće. Ali da. Sreću, prošla je ta faza. Mislim, na piletovu nesreću prošla je. Tako je. Pošto je veliki da vijek što je dala. Koja ti je omiljena voditeljka, slagalice? Pazi što odgovor. Pazi što pričaš. Pazi što pričaš. Ja se meni šuta. Rodina dvojica, boga mi. Ha, da, moram da priznam da su sve simpatične, ali trenutno mi je najdraža Jelena Simić. Ona je, ja ne znam, to nije bilo prvo. Diplomatska. Koje je vodila je bila tvoja. Jest. Da, baš je prijatna žena i mislim da se dobro snalazi u toj ulozi. Da, i jako je napredovala, dosta je ono početku, da. Da, i dosta je spontanija, znači sad i znači ono stvarno su stvarno počela se dosta i... To sve je zemljaški malo, pošto i Dilja i slično kraja kao i Jelena, tako da... Komunikativnije je generalno nego inače, karizmatičnije je dosta i onda sve i da lakše sve. Jeste, ali ti dalje nije, ali ti dalje nije omiljeno. Niki će da bude. Kristina vodi tvoje emisije, kad si bio 2020. Tako, tako. Proti čuvenog Dejana Vinovića. Nisi možda imao sreće sa pratim. Ma ne pravi junjački Dejan. Pa to. Ali sa voditelj. Ili kao bi Pera rekao iz Čepa, spoj ili ne spojivo. Pileta i Dejana. Bukvalno. Skovec i vrednji. Da. Bukvalno tako. Da i ti si malo loši startao kao Bine u prvoj emisiji. Bukvalno šta si sebe ubio u drugoj. Na kraju krajeva, da, ali opet cela ta prva partija, ajde sad da ne tražim Komilica Pavlovića Lili, ali na neki način je sve bilo protiv mene. Prvo što, ne znam, od kad postoji, to vi možda bolje pratite statistiku nego ja, od kad postoji tvoja omiljena igra skočko, možda se u dve emisije desilo da čovjek pogodi skočko u prvoj kombinaciji, desilo se u moje. Prvo to. Pa onda što, kad je postojala mogućnost da se krcka i topi razlika, u ko zna zna da pokušam da se javim prvi, on je na tri pitanja koje smo boji znali i bio prvi. I onda da nisam pogodio to konačno rešenje znak pitanja, bilo bi i preko 100 razlike u prvoj, ovako nekih tih, koliko je bilo, skoro 62, 150-80. Do nekle izgleda dostižno, ali možda ne protiv takvih pizaša kalibra kod Ene. E sad, druga partija opet kiksom krenula jer sam predvidao neko slovo P u štoper i nisam imao nijedno slovo. Broj je bio okej, korak po korak koji mi je najgore išao do tada je bilo super. Davido Spojnice na neki način ja okrenuo partiju nenadano skroz, a u ko zna zna je ta čuvena... U ko zna zna da. Je najgore bilo što nije znao mandrila. Tako je. Znači, primjer radi bilo je jako dan danas to sebi još ne mogu da oprostim taj romantizam i permutovanje Branka Radičevića iz Maja. Naravno da sam znao i tad nego, aj kao, javio se prvi. To je lučilo sve. E sad, to je plus 10 za njega, minus 5 za mene, minus 15 i u prvoj partiji sam rekao na one, na korak. Na Spojnici zapravo da je Hollywood u New York, to je 2 poena, znači 17, on me dobio 16. Da. I to su bila na kraju kraja ta stvar. Tako da je Lesor došao u Partizan, znao bi za Mandriva i... To je to. A baš high score partija, mislim. Da, bili smo plus, on je rekao da nas je igrao plus na kladionicu, pa je prošlo. Da, to ti kažem koliko... Iskreno, ja sam imao protiv Dejana meču u nekom drugom kvizu, istorijska vrtevska. Dakle, totalno nerealno sam ga ubedljivo dobio čoveka, bukvalno 6 pitanja, svih 6 sam bio brži čovek, je znao većinu pitanja. I na kraju ja njega dobijem nekih 40 razlike, što je rang slagalice 100 razlike recimo. A recimo neke dosta lošije takmičare poput, ne znam, onog Alekse Grubešića ili onog Puvarče, sam jedva dobijao. No? Tako da skroz ne. Kako se namestili. Možda mi ta razlika od 62, koliko se... Realno, Dekin je parirao na mojoj oblasti i ja ga dobio. Mislim, te
će biti ono, možda, možda različito, ali dobro, ako ti je neko nešto za utaku, nikad nisi imao, ja mislim, lepšu frizoru nego u prvoj emisiji. Pa dobro, ne znam da li ti je, ne znam da li je Kristina nešto. Pa vjerovatno ti to ono što je rekao, imamo zajedno u šminkernici, da se po 10 stvari koje nedostaju, onda je zbog toga. Prvo nije bila dobra frizura, onda se obavi to što se obavi, na kraju krajeva u drugoj liš koliko je bilo drastično smanjena razlika. Da, nisi bio fokusiran na kosu. Nimao svoj, tad sam imao šalom svoj. Da, ovo je dobro, Kristina je ostavila ovaj dobar utisak na tebe, i ti si joj čestito rođendan. Pa da, to je nešto što ja generalno radim, jer ne znam, to mi je zanimljivo. Inače da, odmah da naglasim pre nego da krenem tu priču da je Smilji bolji pesnik od mene. Ljudima rođena ni volim da napišem pesmice. Evo, pore radi našoj menadžerki bilo pre par dana rođena, pa sam napisao isto. Taj je bilo... Imaš neku pesmu za Dinu? Imam, isto se zove Kristina. Za Dinu nemam jedna, imam novo. Ima napisao i za mene. Tako da... Ali možda ti bolje ide proza, pošto je Bora Stanković se proslogio u prozi. Ali to moram da pokušam i da dam sebi oduška da se opustim i da krene pero samo što se kaže. A za Kristinu pesmu, da, nisam iskreno ni očekivao da odgovori, ali ajde kao ispažena skroz ok. I jedan veoma bitan fun fact. Prvu pesmu koju sam Kristini napisao za rođendan, 5. decembra 2021. upoznao sam ovu gospođicu ovdje. Eto, vidiš. Boga, ovo mi liči malo na Slavu Ljuba i Darija. on lično kandidatuje za razliku od mene. Evo, nazad, sad kad smo već kod Kristine i cele te priče, ono se vratimo na kviz. Ti si učestvovala u Stignima, ako znaš, i kvizu koji se zaprosimo pred publikom. Što si rekla si da ti nešto, da kako si iskustvo iz toga? Nisu baš najbolje. Mislim, obzirom da sam izgubila takmičarsku duha, tako da nije mi se baš dopalo. Dobro. Što mi se ne sviđaju pravila. Mislim, jeste da sam se prijavila za kviz, ali ipak mi se ne sviđa što jedan takmičar ima prednost. Da, koji ga pravi, koji ga pravi, ima i jasno pravi. Mislim, meni su te emisije najviše ne sviđa pobednik za emisije, tako da će se već neko izašao i složiti. U većini emisije nam se najviše ne sviđa pobednik emisije. Da, ono širimo ljubav i dalje, vidim. Pa mislim, nisu svi čačani takvi, ima izuzetak, uglavnom su dobri ljudi. Poput svog protivnika Duška, recimo, veliko gospodina. Poput Željka Obradovića. Ili poput Jakovića. Svako je bilo i, mislim, zanimljivo iskustvo, ali ne bih se ovo prijavljivao. A u kojoj bih viziš? Šta? Potter? Prijavila sam se sad za Potteru. Sad, ako me pozovu, pozovu. Možda budemo u istoj ekipi. Možda budemo u istoj ekipi, ja sam ih napelo u Zajčarcu, sam ih poslao prijavu, tako da moraju da zovu to. Meni je cilj da uzmem 189 dinara, da otplatim put za Zemuna, tako da. U stvari, poškodnja kupada u drugu zonu. Ne plaćam plaćanje, znači firmu, ali... Na svaki slučaj nek mi RTS refundira taj dan. Pozdrav za Bus+. Plaćamo svi. Fili, ti bi išao u Stignima, ako znaš. Pa, to je uglavnom da. Prvo zato što nekako generalno gledano ta suva pitanja mi dosta leže, a i s druge strane je uvek neka presija, neki pritisak. S druge strane vodite Kristina. To je opet pritisak. I da, prosto jedini kviz u kome bih išao zapravo da ne dobijem, ako pobedim, da ne dobijem novac, vi mi više znači taj pozdrav za Grbu. Pa boja se već nameće. Da, žuta. Dinamo Granje, inače. I omiljena boja. A Marek, kad smo veli gosti, ja znaš čisto da nisam došao nepripremljen na kviz. Ja bih hteo tebi da postavim jedno pitanje, ako može. Ajde, slušam. Pa evo, došla do mene informacija da si jako dobar što se tiče domaće kinematografije. Pa rekao da pitam možda, ako pamtiš ili ako si gledao seriju tinejdžersku Priđi bliže,
koja naša poznata ličnost je glumila u toj seriji profesorku biologije? Ne znam, davno sam bio tinejdžer. Ništa, kec. Inače, mi smo stupili u kontakt s njom, pa čisto eto, pošto smo dobri, pošto smo prijatelji ovako mimo, to jest mimo ovako na društvenim mrežama, evo da vidiš čisto šta ima da kaže u vezi podcasta i u vezi tebe kao voditelja podcasta. Zašto, Marko? Ja se vama divim. Ne samo kao koleginica, nego kao i žena. E, dobro, ovo je bio naš skeč u stilu loših Monty Pythonovaca, pa ako se neko nasmeja, može da ode kod lekara. Nije loši dalje. Ali da uozbiljimo priču stvarno. Vidio, negdje sam imao ideju da pričamo i o ženama u kvizima. 13 ih je osvojilo od 159 ciklusa, ali svejedno nije ih bilo puno u slagalici generalno u kvizima, ih nema puno. Zašto? To morate njih da pitate, da neki intervju, što se ja rekao. Kako mi je da vidimo da je Malinović pobedila Biljana Milanović. Odlučili smo što da se ne prijem, što da ne pokušam, mislim, nema šta da izgubi bukvalno. Znaš, ja znam dosta žena koje gledaju slagalicu redom, ok, svi gledaju slagalicu, naravno, ali ona, ali šta je to, znaš, ono što premota da si prijaviš zapravo, ako nemaš pileta za druga. Flaši, da se ne izblamira, mislim. Možda i neki muškarac. Pa dobro, jedan. Iz fan fest strane je što bi vjerovatno samo Šćepa znao i Novica Činović. Dva ženska finala su samo bila. Jedna je čak bila Milica pobednica, to se sjećam. Nije Milica za pobednica. Zar nije ono prvo finale je bilo Vladislava Stanišić protiv Zorane. Jeste, to se sjećam. To je bila, a Milica Marković, kog je bila? Ona je igrala protiv Sanje Milovanović. I je izgubila finale, to? To je final. Tako to je bilo drugo. Pa to. Tako dva finale, dakle. Ali Milica Marković inače osvojila ranije, dosta 50 neki 8, 7. Pobedila nekog mog zemljaka i Šarca. Ali posle matematiča. Posle bila dobra i u stiku nakon naši pobedila isto, velja, ako se dobro sećam. Da, na svim rete sam i pisao. Da. Pa to je u principu, Mare, to što si rekao da se nadovežem. Možda malo žena učestvuje, a primit će ovaj stil, da kad god učestvuje svaka pobedi. Ona je osvojila spagalicu. Vi sam procen od pobedi. Ona je osvojila spagalicu, opet spomenuta Marija Kozdenović, osvojila spagalicu, Sanja Žarković, finale slagalice, pobedi sa smaza. Nije bilo finale, ali čekamo. Bukvalno je dobila i svega svojstva. Vesna Bogdanović, veka grobarka moja isto. Naravno. Vesna, čuvena Slavka Bakalo. Tako, da. Čuvena Slavka Bakalo. I čuveno svetsko prvenstvo 2016. I ja ono prvi put otišao, prvi i jedini put na to ska takmičenje. I mene već pomenuta Sanja pregledala i Slavka Bakalo se dere. Koji je ovdje pregledao Lackovićeva Sanja, sva uplašena. Sanja, jel ti znaš da pišeš, ko je tebe učio? A Sanja, dominator na čuvenom pravnom fakultetu, titule, mnogo više od pomenute Slavke, koja je držala pispere pod svečama. Inače, čuveni kvizaš Nikola Janković iz Zrenjanina je pričao to da je Slavka držala pispere pod svečama. Bukvalo iz kuće u Zrenjaninsku gimnaziju i struju Slavka pod svečama drži pispere i se mora držati. I ne jedna od domljenih takmičarki, da li zbog harizme ili zbog načina na koju je prezentovala sebe, je bila profesorka iz Novog Sada, ne znam da li se neko seća, Iljana Radulović-Dimitrov. To je starija žena. Starija žena sve je djela sve. Vrata nedelju dobila u četvrću malu. Dobila i hotelku posljedno u sljedećem, plus mas i plus... Tako je bila četvrta u tom ciklusu. Protiv Hrvatova je nešto. Hrvatovi i ne znam, treće mjesto. Ali strašno dobro prikazano znanje.
Jest, a i ti i bilje. Spok je neci, recimo, čuvena po svojim masnim vicarima. Da. A neka ima kući sa napale pešnice. Ti si u stvari jedna od takmičara koja je najviše pažnje privukao i ok, svakog bi komentara je bilo, nešto ja te pitam, očigledno se razvila dobar odrbeni mehanizam, ali pamtiš li neki duhovit, zanimljiv komentar, ono, sa neta ili ovako ili kako god? Svaki od tebe. Na neki sam baš umirala od smijeha, sad konkretno ne mogu da se setim, bukvalno ono, čitave rasprave su bile, jedni prane, drugi napadaju. Lepota interneta. Nisam se mešala. Ono su te žene napadale koliko sam igrala. Bilo taj brašni pomoć. Da, većina je da... Gospodi Steva, gospodi Steva, nema. Čovjek je utiknuo na stranici, znači, ja mislim da je bilo kod njega tri dana žalosti posle babočaja, posle sa onim. Nema, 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 strašno. Ti imaš zavidnog uspeha, ja kažem, i van terena, jel? Magistar si farmacije, sve to radiš u apoteci, tamo ti sigurno prepoznaje, jel tako? Ima neka priča iz apoteke. Znaš, bukvalno, u apoteci svi me prepoznaju, 90% njih koji uđu, kao, e, čao, Biljo. Ili to najvećem delu grada. Da ih vidim. Neki već govore kao, navijali su iz petnih žila, molili su Boga da ja pobedim. Ali se nije promenio stvaru, da sam da se imao. Palili su u svijeću i tako dalje. Ali gledamo, ako imaš tamo da radiš u najvešu djelu u Beogradu? Jes, tako je. I da čak živi u poslednjem. I poječuvenom taš veća. Gde je Kokila cirka za Ječarca zajedno s tom povrnom? Dobro, nije baš Kokilin, ali je... Ne. Gde je Nikola, čest gost. To. Da, znači imaš veliku... Počasni gost. imaš veliku fan bazu, znači nećeš za Nemačko što su pisali mediji i to, ili... Pa, ne znam. Iskreno išla bi, ali nemam nešto volju da sad ponavim jezik. Ako dođe do toga da mi se vrati ta volja, nikad se ne znam. A i šta ćeš u Nemačku kad moraš da učiš ruski tamo onda, ako da uskoro? Ne trebam ruski, što da će... Učila sam ruski u osnovnoj. A i više možda... Oslužit ću možda u Nemačku. Ne znam omenjenu rečnu ruskom. Votka. Naravno. One more. Svaka čast. E ljudi, ajmo malo i dalje na stvari van terena. Oboje ste veliki filmofil ili seriofil ili kako god. Kill Bill ti omiljeni film piše u nekom intervju. Tako je. I prvi i drugi deo. Prvi i to piše. A što? Mislim, što Kill Bill? Pa, inače generalno volim Tarantina. Mislim, ta žena me pitala koji mi je omiljeni film, sad... Ne mogu baš da se odlučim za jedan, sigurno imam top 10 između kojih ne mogu da se odlučim. Eternal Sunshine of Spotless Mind, Mr. Nobody. Si gledali što od ovoga? O čemu pričamo? I o Mrženih 8. Gde je to filmo? Jesu lepo rekla da su okrenute uloge, s tim što ajde da kažem, veliki bug i propust imam što se stranih filmova tiče, pogotovo što nisam gledao kultne stvari. Inception omiljeni, ajde što se naši tiče, ako izaberem, od mene se to ne menja, lepa sala, lepo gore, pa 10 mesta prazno. Samo volim da interpretiram i da glumim, ali generalno što se filma tiče, definitivno ovaj posao. Jesi li fitness freak i što ne uradiš nešto oko pileta? Ne, pa
pa jesam, dosta posećujem teretanu, ranije sam malo i trčanje upražnjavala. Pileta ne mogu da natiram ni puškom da ode. Pa ona je sudio pileta. Možda ne utiče na to da krenemo u teretanu, ali je našao način da smršam. Tako da, radi ono tome, ne vidim. Dobro. Okej, ajde za kraj, nećemo nešto da vas kvizaški propitujemo, nema nikakvog smisla, ali imamo... Oće. Dobro. Oćeš ti, ja? Nema ću. Ajde, ćeš ti. Sad. Kako se zove najčuveniji vranjanski trener koji je Dinamo iz Vranja uveo u Superligu? On se zove Dragan Antić Recko, a čisto je to za FIK podcast da je njegov sin oženio moju drugaricu za Dinamo iz osnovne škole. Čisto je to da se zove. I da nađem konekciju, da li su njihovoj čerki koja se rodila ime po Ari iz Game of Thrones. I još jedno pitanje. Da li je deda Triša, koji je ono Leskovčanin, uticao na porast Mađara u ranije? S obzirom da je ekspanzija Mađara na Vranje zajedno došla sa njihovom putovanjem u Budimpešti, verovatno da jeste, a onda su nastavili ovi vojvođanski Mađari koji su jako veliki procenat osvojili na izborima dole kod nas. A Miša Vacić propao? Pa to. A Triša nije samo mogo podignuti... Dakle, Triša ostao piša. Doveo gulaš i doveo prazan buđar i bilo je dovoljno. Ovo ćeš ti onda prvi sam. Neću zamenjno prednost. Dobro. Ok, lepo. Lepo te. Sjetiš od toga i imam prednost, inače nemam. Ne, ovo je tvojih 5 minuta i samo ove. Dobro, okej, okay. Smislio sam ovo, imao sam ideje kao segment ozih pitanja, nešto kao jedna prva igra u Potter i slično, pa koliko već ovo i prođemo. Ako si znamirao, da, bar nije Potter. Nije, pitanje su... A sam ima u vidu da njih još nisu zvali za Potter, ako sam pa nije nešto što... Nije, pitanje su blago lične i nimalo zanimljivo, ko sam ih ja pravio. Tako da... Utore sam. Tako da, krećemo. Imenici ili glagoli? Dobro, imenici ili glagoli? Imenici. Dobro, omiljena igra u slagalici i zašto? Omiljena igra... moram za jedno se odlučiti. Recimo, ne moraš, ajde. Ajde, na primer... Oprzo se pitanje opraći. Asocijacije, to mi je najzanimljivije. Što, najviše poena? Pa nije samo zbog poena, nego nekako najviše logički treba se poveži. Dobro, čitaš li stripove i koji ti je omiljen? Čitam stripove, uglavnom neke starije, italijanske, omiljeni, da, omiljeni, naravno, Dylan Dog. Ja sam isto tako veliki fan, ja mogu na kolekciju. Pas ili mačka? Pas. Kolika je razlika u visini između Dušana Macara i tebe? Oko 40 cm, ja mislim. Kafana ili rock klub? Rock klub. I umeš li da praviš špaget? Kako? Umeš li da praviš špaget? Špagete, naravno. Svi umeju. Dobro. Hvala lepo, pile je tvoj red. Ajde. Kao što vidiš, ne, nije strašno. Vranje ili Beograd? Vranje. Netflix ili Disney Plus? Netflix. Osvajanje ciklusa u naslovnoj strani ili jedna pobeda u slagalici? Jedna pobeda u slagalici. Koji ti je omiljeni domaći film? Lepo selo, lepo gore. Može li Partizan na top 8 u Euroligi i zašto ne? Mora. Pili ili pras? Pili. S kojoj pesmu lomiš čašu u kafanju? Zaljiljeno. Pa, lepo. Hoću da pevam. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra vlados planu, sve što sam od života ja bih dao za Iljanu. Ne pevamo kvarca, ali možda pravi. Možemo. Treba čovjeka budu dobstvo.
dosegne njegove standarde što se pevanja tiče, mi smo ipak amateri. Staniš u Stočića si za ono... Mi smo samo prošli što se pevanja tiče da smo se na prvi, da kažem, slagalica pub quiz peli na binu i pevali legitimno. Pa ovo ja iz ule svaki puta. Legitimno i ovo. Joj, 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 iz ule svaki puta. Dobro, znači, ja, pan Aleksandar Prilić. Ali je veći fan J.K. Pa ne baš, J.K. je veći fan. Fan pesma. Ja znam dečka, ne znam da kažem da mi je druga šali se, više smo pozdravili. Više smo pozdravili šali se koji je znao za koncerte J.K. da budu u prvom redu. Pa mislim, ja da li je tako zatim. Ja sam na svakodnevnom koncertu. Mislim, koji bi u Beogradu. Eto, da se gledam što sad ripostaju. Dobro, ljudi, hvala vam. Lacko, imaš još neko pitanje za... Ne bih ništa dodao, zahvalio bi se gostima. Zahvalio se gospodinu Piletu. Vidimo se u finalu u Kaunasu. Eto. Tako da, eto, mi ćemo Olimpijakos, a vi ove Turke tamo slijedite. Nema problema, no, može i htjen sejk. Pa neka bude kao u Nišu, tako da. E, da, ja samo imam za vas dvojicu pitanje, pošto, ajde da kažem, pomenuli smo malo pre, ajde, Kristinu i rođenom, s obzirom da je strelac u horoskopu, znate koji su još dva poznata kvizaša strelac u horoskopu, ja rođena su 16. decembra. Ko bi to mogao da voli? Ko bi to mogao biti? Evo, to je za širu javnost dva naša najbolja voditelja večeras. A kad dole nije tu. kad dole nije tu, tako dva voditelja najbolje dole. Tako da, da bolje nema. Hvala, hvala, Biru. I tebi imate nešto, možda što ti da dodeš? Ništa, imam samo da se zahvalim na pozivu i da podržim vaš podcast. Iako ste profesionalni, ljubavni... To naročito ne. ja sam iskreno nadam, pošto mi je rekao da će da učestvujem na najslabijoj karici i poteri, da u poteri budemo iste ekipi, a u najslabijoj karici neka bude sa nekim. Da. Ako nam treba neko da obori rekord. Da. Možda se tu igra zajedno. Da i pojadimo makar za taj bus plusa. Da. Koga bi tragača ili tragačicu želeo da budu poteri? To je bilo pitanje, Milicu Jukanović, ona mi je najsimpatičnija od svih. Pa, ja bih ipak tegija da snimamo maratonsku emisiju, on je rekao da će snima podcast 8 sati, tako da ga držimo za reč. 10 je obećao, tako da ga držimo za reč. Znači, gledamo da je dužina podcasta također tu, a da bi htjeli recimo do sljedeći put kad budemo, ako budemo, gosti Bine i Jago podcast da budemo kao pobjednice, eto recimo Poteres ili... Pa Bine, ako nekom treba ekipa koja će dobori rekord, možda je ovo sedi ovdje. Da, ako ne, onda samo ima da nas opratite od Instagram, pa čuje ljudi i to je to. Neću, nije dobro došlo. Hvala vam još jednom što ste bili naši gosti, a mi se vidimo u sljedećoj emisiji. U sljedećoj emisiji spremamo jednog specijalnog gosta, a Ledu će biti domaćin. Dakle, momak koji je sada u žiži javnosti, da li možete da pretpostavite ko bi to mogao da bude? Ja mogu. Momak iz Užica. Sad sam zaboravio. Iz Užica. Vuk Ristović. Gospodin, veliki gospodin, pre svega što je u Nema predaje majici otišao na Novu SS i izdominirao. Tako da, bit će nam dragost. Imamo čemu da pričamo. Svaka čast za gospodina. Ja ne volim to napred da najavljam, ali ajde sad, morate da ga dovedete sad. Moram da ga dovedemo, ne smijem da si ispali, tako da... Da, a vi do tada samo fik. Samo fik.